Gledaci, evo, posle ovog divnog priloga i zaista dobrih savjeta, vidjet ćemo kad će to se pokaže sa konopljom, da li tu ima para, nema para, niko nemoj da vas laže, dakle, nema tu nekih miliona, kamiona, neke basnoslovne zarade, možda čak će biti loše zarade nego na suncokretu, ako zaista bude ovo što je u Rumuniji 1200 evra po toni, ali ima šanse za plodored, ima šanse da to bude dobro. No, kad smo kod toga šta je dobro, idemo na ono što smo najavljivali na Facebooku i na drugim društvenim mrežama, a to je mnogo, mnogo manje vedra informacija i vedra tema. Ovdje kod nas u studiju nisu samo gosti koji će danas dati neko objašnjenje, nadamo se, i informacije za sve vas. Ovdje kod nas u studiju su i gosti koji su došli iz cijele Srbije, koji su kupci Bašak traktora u proteklih 6 mjeseci od kompanije RTI, samo neki od njih ukupno, još nemamo baš tačne informacije, neko kaže da je to 40 traktora ukupno prodato, koje nisu, ti traktori nisu isporučeni. Evo, gospodine Branimir Rulić, koji je predsjednik poljoprivrednika, koji su ovdje za nas, poštovanje gospodo, izvinjavamo se što iz tehničkih razloga ne možemo da razgovaramo sa svima vama, ali gospodine Ruliću, vi ste ovdje u ime svih. Šta se dešava? Pa, ukratko da vam kažem, mi smo spontano se saznali brojeve telefona jedni od drugi i eto, sastali smo se, ne znam ko je najavio kod vas ovu emisiju za danas, ja sam to planirao još prije mjesec dana, ali nisam vešt oko ove tehnike kompjuterske da vas na mail zovem, pa su to ovi mlađi uradili. Da. I eto, ja sam kupac, moja karijera je pri kraju poljoprivredna i teo sam da kupim novi traktor. Da bi još ti, koliko godina budem radio, možda 7, 8, 10, imao nov traktor i da ne moram da ga opravljam, pošto sam od početka karijere sa starim traktorima radio, evo kakve su mi ruke. Da. I eto, naletio sam na tu firmu RTI koja nas zavlači i obećava, a u stvari... Jeste vi platili traktor? Ja sam platio oko 78% traktora, neki 20... Koliko je to par? 24.627 evra, tako izlazi. Da. I trebao i taj čovjek što me zvao da uplatim još neki Šumanović iz Šida, on je rekao da se uplati sve pošto traktori poskupljuju. Ja u tom momentu nisam imao para, a dogovor je bio sa Vladimirom. To je sada vaš pojedinačan slučaj. Sva gospoda ovdje koji su došli, gospoda poljoprivrednici. A ovi ostali moje kolege, svi su kompletno isplatili kredite, digli i kompletne sume. I vraćaju kredite ili su preko pokrajinskog fonda i tako dalje. Gospodine, sa nama gospodin Milenko Popović koji je direktor RTI-a, čovjek koji je celog života u mehanizaciji. I evo, gospodine Popoviću, vi znate pitanje ovih ljudi. Dakle, nema traktora, ja moram to tako kažem, nema traktora, nema para. Da, traktori su uplaćeni pre 6 mjeseci, je li tako? Otprilike nije. 23. novembra je počelo da se... Da, tada je počelo. Konkretno, gospodin Lulić je uplatio 23.624 eura. Po predračunu koju je napravio moj komercijalista, Vladimir Živanov, i on je insistirao da bi zadržao cenu da bude uplaćeno 100%. Kompanija RTI nije od koga nije tražila uplatu 100%, niti je to bio preduslov. Znači, preduslov je bio samo da bude kapara 500 do 1000 evra kao obaveza. On je to platio, to je na njemu. Ja sam 1000 evra Vladimiru dao kapara, imam papir o kapara. To je u redu, kapara je kapara, to će biti vraćeno. Znači, kao što vam je vraćeno juče, razlika ostala je ispod 20.000 evra, vam je ostalo, pošto je s vama raskinut ugovor, i o tome više ne bih da pričam. Znači, idemo ovako redom. Ja sam, molim vas, nemojte da me prekidate, ja vas nisam prekidao, nemojte ni vi mene. Ako hoćete čujete ono što vas interesuje najviše, onda me saslušajte. Pa ne, zato što ja ovdje znam 78%, kako ti kažeš da si isplatio, nisi 78%, isplatio si oko 50%. Odnosno, sad je to ispod 50%. Ne, nije 50%, izvinite, ali 33.000 je tada traktor košto. Nemojte, molim vas, u pojedinačnim slučajima. Sve se slažem. Znači ovako. Nema para, nema traktori. Ili ima para, gde su traktori? Sam polako. Znači ovako. Ja sam u mehanizaciji, kao što si rekao, dugo godina, 22 godine. Preko 2.500 traktora prodato i isporučeno. Sa Bašakom sam krenuo u priču pre 4 godine, 3.5 godine. Do sada je Bašaka isporučeno 290 u vrednosti oko 6 milijuna eura. Na sajmu konkretno je prodato 61 traktor, prodat. Od toga je nakon sajma su primane uplate, pošto nam je fabrika potvrdila da možemo po starim cenama da nastavimo prodaju. Mi smo nastavili prodaju. Znači ovako, ukupno je plaćeno, isporučeno je 62 traktora, samo da taj podatak gledam. Isporučeno ili kupljeno? 62 traktora isporučena prošle godine. I ove godine je isporučeno 10 traktora, ove godine je isporučeno.
To znaju gospoda koji su iz Petrovca, Spevak Vlasta i da ne nabrajam sad i tako dalje, pojedinačne slučaje. Znači, traktori se isporučuju usporeno, ali se isporučuju. O čemu se radi? 1.632.653,55 eura tačno je prebacno kompaniji Bašak. Koliko? 1.632.653,55. Vitorite, ste vi Turcima traktore platili, dakle? Znači, samo da vam objasnim o čemu se radi. Ja sam s Turcima imao aranžman. Imao sam limit od 1.000.000 eura. Pravila, ugovor koji smo potpisali je za vreme sajma, gde je bio i turski ambasador. 20% učešća je obaveza RTI-a i 90 dana odloženo plaćanje. Mi smo to sve ispoštovali i traktori su dolazili, to je sve isporučivano, sve je to funkcionisalo kako treba. Da bi 5. decembra eksport menadžer Omer Durmaz poslao dopis i rekao, nažalost, iako je pre toga poslao dopis da će svi traktori biti isporučeni do 15. decembra, što smo mi i obećali ljudima, ja nisam fabrika, ja samo prebacujem onu informaciju koju dobijem od fabrike. Popeću, da li ste vi platili, dakle, traktore Turcima? Traktori su uplaćeni Turcima, ono što je bilo po ugovoru. Ako je to tako, ko koči onda u toj priči? Sad ću vam objasniti. Znači, obustava isporuke traktora, gde je zvaničan dopis koji je ovde, evo, ja moram da ga pokažem, evo ga, od Bašaka, gde kaže da zbog pandemije i tako dalje, se do kraja januara ne može isporučiti traktori, nemaju traktora, nemaju sklopova i tako dalje. Ja ovaj dopis prosleđujem i obaveštavam sve kupce da je došlo do prolongacije, da ne možemo da isporučimo na vreme. U stvari, šta je poenta bila priče? Poenta priče je u tome da sav taj novac koji sam ja prebacio je iskorišten za sve ono što je prodato. Znači, ja nisam mogao da zanovim celu turu, da bi mi onda rekli da dolazi novi distributer, da nama prestaje ugovor i da od nas se traži 100% avans. Ja sam avansirao i pored svega toga sam avansirao i nisam dobio traktore koji su trebali da stignu. Znači, vi mislite da su Turci krivi, da oni nisu isporučili traktore? Shodno ugovoru. Shodno ugovoru, kako god. Znači, vi ste pare njima dali 1.600.000 evra, oni nisu dali traktore. Gospodine Luliću, kaj su vaše informacije o tome? Vi ste isto pisali Turcima, mi smo isto gospodinu, koga gospodin Popović spominje, Omeru pisali. Omer je rekao da fabrika neće davati nikakva saopštenja. I uputio nas na trenutnog distributera i tako dalje. Mi više nismo mogli da čekamo, pošto sa Mićom nismo mogli da stupimo u kontakt nikako. Stalno su neka obećanja bila. Ja sam mu rekao od prvog dana, vraćaj mi pare, traktor me ne interesuje. I pošteno, ma bit će traktori kad se vratimo iz Turske 12. marta, kaže, javit ćemo ti se. Ma rekao, nema od toga ništa, vratite mi pare, meni Ivanu Bartoku, on je mlad čovjek, sa troje dece digao kredit, isplatio sve u celosti i on nas neće da primi, da nas sasluša tamo, da kaže, ljudi, vi ste moji kupci, evo ti moj auto za garanciju da ćeš dobiti traktor, ja ću ga čekat 6 mjeseci taj traktor. Šta su vama kupci rekli? Pa evo, ako vi znate engleski, pročitajte. Dragi gospodin Nikola Lulić, mi smo, veoma nam je žao što smo dobili ovaj mail od vas. Želimo da vas informišemo da RTI DO kompanija nije više distributer Bašak traktora u Srbiji više. Primili smo puno mailova od srpskih poljoprivrednika, slični kao što je vaš mail. Nikakve porudžbine od RTI-a, jer gospodin Milenko Popović, zapravo nisu primili nikakva ni porudžbine ni plaćanja. Iz tog razloga gospodin Milenko Popović nepravilno, netečno optuže Bašak traktora, ja sad prevodim simultano, da nisu isporučili traktore za Srbiju, kaže, slobodno možete da kontaktirate našeg advokata ili da direktno otvorite slučaj, tužbu protiv RTI-a i gospodina Milenka Popovića u vezi ove situacije. To kaže ovaj mail. Odlično. Jel ovaj mail nije tačan ili tačan, gospodine Popoviću? Navodi iz maila. Omer Durmaz se potpisao. Ne, samo polako. Mail je verovatno tačan, mislim, ja ne ulazim u tu priču da je stigao do Omera, ali navodi nisu tačni. Zato što taj isti Omer Durmaz je poslao, ja imam mail, gde je napisao imena ljudi sa datumima isporuke i serijskim brojima motora i šasije. Znači, kompletno sve. Da bi obustavio isporuku, jer ja sam uplatio po ugovoru 20% kako treba i traktori sve da stignu. Ako sam isporučio 62 traktora, ne vidim razlog zašto ne isporučim i ovih 15 koji su ostali. Znači, nema nikakvih problema. Umeđu vremenu, sam ja saznao, sad neću da ulazim da ja uopšte ulazim u konfliktnu situaciju s Agromarketom ili nekom drugom pričom, mi smo, de facto nam je preoteta
priča Bašaka, ja odjedan put sam se našao... To su vaše, gospodine Popući. To su vaše poslovne stvari. Tako je. To su vaše poslovne stvari. Oni su pare dali vama, nisu dali Bašaku. Tako je. Šta vi sad, evo recite nam, ograničeno je vreme ove emisije. Znači, šta vi sad predlažete? Gde su ili pare ili traktor? Evo, znači, bit ću vrlo... Treba minut. Evo, izvolite. Znači ovako. Sa gospodinom Vladom koji sedi ovde, smo sedeli i pričali i dogovarali se kako da prevaziđemo problem, pošto je on sad novi distributer. Gospodin, iza kamera da objasnimo, dakle nije... Da, ne mogu da ja i više isporučujem traktore, jer više nemam ugovor validan sa kompanijom Bašak. Znači, ne mogu. Mogu da isporučujem preko Agromarketa, koji je novi distributer. Mi smo se svi zajedno našli na sajmu Konji, gde smo se dogovorili oko svih detalja. Da, do 1. maja, da prvo da potpišemo mi protokol, između naše dve firme o saradnji, gde će RTI da prebaci servis, garantne delove i ostalo sve ono kako to već ide u kompletu na njih i da obavestimo naše kupce između 60 i 90 dana je rok isporuke. Ko hoće da čeka, da čeka, ko neće, da ga pitamo da se vrati novac ili da se završi priča. Kad će se vrati novac? Evo, ko će da čeka ovde, ko će da je novac nazad? Svi su oni dobili obaveštenje. Svi su za novac. Svi su za novac. Evo, svi hoće novac. Kad će da im vratite novac? Znači, vrlo jednostavno. Pa brezite, gospodine Popeću, mesec dana, dva meseca. Pa nije jednostavno, uopšte nije jednostavno. U zakonskom roku ja ne mogu sad da vratim svima sve. Prvo, ja moram da podvučem crtu sa Bašakom, jer ja imam još neke pare tamo u fabrici, koje su naša privatna stvar, poslovna stvar, znači ne bi ja da iznosim te stvari. Znači, ja ono što mogu da garantujem, ili će u roku, to je svima rečeno, od 60 do 90 dana, ili isporučeni traktori, ili vraćan novac. Koji 60 dana? Od kog datuma? Od momenta kad smo potpisali protokol, kad su dobili svi dopis od advokata. Kad ste vi potpisali protokol sa Agromarketom? Tako je. Kad ste vi potpisali protokol? Pre, no, 3 nedelje. 3 nedelje? Tako je. Dobro. I oni su dobili dopis da će rok isporuke 60 do 90 dana. Svi su pozvani, svi su rekli u tom momentu da hoće da čekaju. Lulić, jeste vi to rekli? Jeste. Šta? Da ćete da čekate traktor. Nisam rekao, ja se ne slažem. Jeste, rekao si čekat ću traktor, nego se dolazi, doći se... Ja sam rekao, daj pare moje nazad kad nisi traktor uplatio. I tačka. Da. To je to. Gospodin Lulić tvrdi to. Evo, svi traže novac, tako da... Sve okej, nije problem. Znači, ja sam, znači, poenta cijele priče u tome da... Postoje institucije koje će da provere gdje su naše pare ošle. Najgora je stvar što... Pa može da, znači, postoje svi vdoma. Pa da su naše pare ošle u Tursku, traktori bi već bili isporučeni. Nama je obećano do nove... Ko kaže? Pa meni je vlada obećao do 21. godine da će biti do kraja decembra traktori isporučeni. Ja ću ti pokazati tvoje ime i prezime na istom tom omeru Durmazu u mailu za datum 15. decembra. Svojem Popeću, oni su kupili ljudi od vas traktor. Sve se slažem. Dakle, isto u tom momentu bili distributera, od vas su kupili traktor zbog toga. Eto, mi smo predstavili jednu i drugu stranu, nadamo se da će doći do rešenja, ako ne, na miran način, verovatno sudski. Nema od suda, ni sud je spor i nećemo mi da čekamo za rođene pare sud. Daj, vrati nam pare i gotovo, su se ljudi izjasnili. Digli kredite, moraju da vraćaju već kredite, daj mu pare da taj kredit zatvori, pa sad traktore ćemo kupovati dalje polovno, šta da radimo. Da smo naišli na nesigurne ljudi. Preko fonda, to je tek posebna priča za fond, pošto neki traktori su išli preko fonda. Nažalost, nemam vremena sad i za fond, ali to je dobra tema, kao i tema servisa koji treba se nastavi. Šta je sa traktorima koji su u garanciji, a koji su kupili RTI-a? To će Agromarket da preuzme 1. maja kompletno sve na sebe. To je dogovoreno sa Bašakom fabrikom na sajmu u Konji. Između ostalog i da potpišemo protokol o isporukama traktora i svem stvarima. Mi vam se zahvaljamo, gospodo, na ovim informacijama. Za sve poljoprivrednike vidjeli su i svako nek izvuče pouku i naravoučenje što kaže narod iz ovoga. Tako da kako će se to razvijati dalje, to ćemo vidjeti. Da li će biti sudski ili mirno, da li će ljudi dobiti nazad novac. Traktore izgleda su šanse veoma male da dobiju, ali o tome kad se bude dogodilo. A sad idemo na jednu konačno vedru temu. Što se kaže da vedrija biti ne može, sjajan čovek, kuvar koji može da napravi, Charles de Gaulle je rekao, velika je nacija, mislim na Italijane, koja može da napravi od jednog mleka 200 vrsta sireva. E, mi sad ne znamo šta bi Charles de Gaulle rekao za čoveka koji od jednog mleka, duše punomasnog domaćeg, napravi 30 vrsta sireva. Dakle, neverovatan čovek, neverovatna priča, svetska, a naša u blizini uba. Da li znate kakvog je ukusa sir koje sad...